dobroveče. Veliko nam je zadovoljstvo da večeras na tribini u Krupnom planu koja se održava u okviru obeležavanja jubileja 40 godina postojanja i rada Leskovačkog kulturnog centra govori proslavljeni reditelj Srdan Golubović. Njega smo vrlo brižljivo odabrali za ovo gostovanje, najpre zato što je dvostruki pobednik našeg filmskog festivala Life. Prvi Grand Prix za najbolju režiju Živojin Žika Pavlović dobio je 2013. godine za film Krugovi, a drugi Grand Prix osvojio je 2020. za film Otac. I to nije jedini razlog. Srdan Golubović je prvi sagovornik u ovoj tribini, u Krupnom planu koju smo pokrenuli takođe na festivalu Life 2016. godine. I to sa namerom da promovišemo i filmsku umetnost i naš festival i da nasuprot opštoj poplavi kiča i šunda afirmišemo prave vrhunske vrednosti. Ova tribina je vremenom izrasla u jedan jako značajan i popularan program koji vole i učesnici, ali i publika. I drago nam je da je Srdan večera sa nama, da zaokružimo ovaj ciklus posle 5 godina od prve tribine. Još jednom dobroveče i zaista veliko zadovoljstvo da večeras možemo da nastavimo priču tačno onda gde smo stali 2016. godine, dakle sve se tada dešavalo oko filma Krugovi koji je osvojio sijaset značajnih nagrada međunarodnih na filmskim festivalima i u inostranstvu i u našoj zemlji, čak i posle gostovanja na ovoj tribini i osvajao je još mnogo nagrada, tako da je bilans mnogo veći, no ono što je takođe značajno i na što smo mi u Leskovačkom kulturnom centru ponosni, to je da ste na toj prvoj tribini u Krupnom planu između ostalog najavili i svoje naredno ostvarenje i rekli ste da pripremate novi film. I upravo je to film Otac koji je ponovio uspeh prethodna dva, pre svega Krugova, koji je treći vaš film koji potpisujete, koji je imao svetsku premijeru na Berlinalu, tamo osvojio takođe dve nagrade, opet jedna od njih nagrada publike, i nastavio da niže te uspehe i u Puli, i kod nas, i u Kaljariju, i na mnogim drugim festivalima. Pa evo sada prilika, kad već govorimo o tome, dok smo još kod festivala, uvek je lepo čuti, pogotovo od vas, kako vi vidite, s obzirom na to da ste nam drag gost i značajan učesnik na festivalu filmske režije, kako napreduje naš Life, kako se razvije? Prvo, dobroveče i meni zaista veliko zadovoljstvo da budem ovde i zaista je Leskovački kulturni centar i festival Life su uvek moji dragi domaćini i volim da dođem na festival. Volim da dođem zato što mislim da radite veliku stvar i mislim da ste zaista poslednjih 10 godina, ove godine je bilo na 14. izdanje, da je festival zaista prerastao iz jednog događaja koji je značajan za grad Leskovac i za ovu sredinu, da je daleko prerastao te okvire, da je postao izuzetno značajan ne samo u okvirima Srbije i naše neke sredine, nego da je postao jedan značajan regionalni festival. Nije što sam ja subjektivan i što volim da navijam za vaš festival, ali vidite po gostima koji dolaze iz zemalja cele bivše Jugoslavije, da to postaje jedno značajno vreme, mesto skupljanja i okupljanja raznih filmskih stvaralaca, pre svega filmskih reditelja. I ja zaista vam čestitam i vama i umetničkom direktoru Darku Bajiću, jer mislim da ste napravili veliki, veliki korak i veliki posao. Ja, na žalost i na sreću, znam koliko je to teško. Imam veze sa festivalom autorskog filma u Beogradu i znam koliko nije lako napraviti festival. A posebno praviti festival koji iz godine u godinu je sve veći, važniji, koji počinje da ima uticaj na sredinu. Darko je pravio one tribine izuzetno značajne sa razgovore sa filmskim rediteljima, ali mislim da je malo pre ste mi vi pričali koliko je, meni je drago što sam ja bio prvi gost prve tribine, ko je sve posle mene gostovao tu, i smatram da je to jako važno, da je
taj razgovor u stvari o umetnosti i o delima koje stvaramo da je jako važan. I da u stvari odjednom nije film samo prikazivanje filmova u bioskopu, nego i jedna vrsta dijaloga, interakcije između ljudi koji film stvaraju i publike i stvaranje jedne klime koja je izuzetno važna da u stvari je umetnost nešto što je neka naša duševna hrana i što u stvari ne samo u ovim vremenima, u bilo kojim vremenima je umetnost nešto što nam preostaje i zašto se mi borimo. Tako da, nije što sam subjektivan, ali ja vam zaista čestitam i mislim da sa festivalom radite veliku stvar. Posebno kažem, kad neko dođe sa strane, vi možda ste ovde pa ste navikli na festival, ali gledajući sa strane od pre 10 godina i danas, taj festival nije isti. I taj festival je zaista strašno napredovao, strašno se razvijao i u svim aspektima, od organizacionog do onog koji je programski, tako da to je velika i važna stvar. Pa hvala vam lepo na ovim divnim rečima, lepo je to čuti od reditelja koji je učestvovao na svetskim festivalima kategorije, koji je bio i na Sundance-u, je poslao Roberta Redforda, između ostalog što smo čuli na prethodnoj tribini. Sada bi bilo lepo da dodamo i to da je od juna meseca naš lajf u zaista lepom društvu, 7 modernih festivala najznačajnijih u Srbiji, koji su članovi Asocijacije filmskih festivala Srbije, koji će između ostalog imati zadatak da omogući zajednički nastup i pristup i domaćim i stranim fondovima, i tu smo zaista u lepom društvu. Posebno nam imponuje festival čiji ste vi predsednik Saveta festivala autorskog filma u Beogradu, festival evropskog filma na Paliću i tako redom preko Niškog, festivala scenarija u Vrnjačkoj Banji, Kragujevačkog, Novosadskog, dakle od Subotice do Leskovca, 7 odabranih festivala po preporuci Filmskog centra Srbije, od 38 festivala koje podržava Ministarstvo kulture. Zaista je lepo biti ovako malom, ali odabranom društvu. Kako vi vidite tu mogućnost saradnje povodom ovog umrežavanja? Pa ja mislim da svaki oblik saradnje koristan i važan. I posebno što su to festivali različitih profila. Tu imate od festivala filmske režije u Leskovcu do festivala filmskog scenarija, glumačkog festivala do festivala u Kragujevcu koji u stvari je nekako fokusiran na filmsku montažu. Zaista vrlo raznolike festivali, što u stvari govori da tu ima veliki prostor za saradnju. Mislim da u nekoj budućnosti, sad je to početku taj projekat, da neka razmjena programa, da razmjena nekih aktivnosti, da zaista neko zajedničko delovanje svih tih 7 festivala da može da bude dragoceno. I može da bude dragoceno da u stvari aktivnost festivala, kao na primjer vaših festivala, ne traje samo tih 5, 6, 7 dana, nego da zaista cele godine postoje što življi, što, kako da kažem, zanimljiviji programi, pre svega edukativni programi za mlade ljude. Tako da čini mi se da je to neki cilj uvezivanja svih tih festivala i neke razmene različitih iskustava koje mogu da budu korisne. Što se tiče toga što vi kažete da ste ponosni što ste tu, mislim da life kako se razvija zadnjih godina zaista zaslužuje da bude među tim festivalima i mislim da u toj nekoj razmeni energije i znanja da vi zaista tim drugim festivalima imate što da ponudite. Poseban pečat našem festivalu daje Grand Prix koji nosi ime našeg proslavljenog sinejasta Živojina Žike Pavlovića, isto dvostruki dobitnik, i čuli smo uvek divne reči tim povodom koliko vam ta nagrada, te nagrade znači. Pa, Živojin Pavlović je bio moj profesor i ja sam nekako dosta vezan za njega bio i prijatelj mog oca. On je predavao finski scenario, pošto verovatno znate, 71. godine, kada se desila afera Plastični Isus, jedan od profesora koji u stvari bio član komisije, jedan od tri člana komisije, Aleksandar Saša Petrović, koji je bio predsednik komisije, Lazaru Stojanoviću, Živojin Pavlović i Marko Babac, svi su pali u nemilost. I Živojin Pavlović je godinama posle toga bio praktično ekonom na fakultetu, ne znam da li znate tu priču.
kod njega su dolazili za olovke, krede, sunđeri i tako. I on je to vrlo dostojanstveno podnosio i ostao na fakultetu i onda kad se kad je rehabilitovan praktično, negde sredinom 80-ih godina, on u stvari više nije želao da predaje režiju, nego je rekao da hoće da predaje scenarij. I tada je on mnogo više bio u književnosti, već znate, on je nekako 60-ih, 70-ih više bio okrenut filmu, 80-ih je mnogo više se bavio književnošću nego filmom. Tako da, meni je naravno uvek velika čast, ovog puta bilo sam dobio nagradu Živojin Žika Palović, pre svega što on bio jedan od najvećih intelektualaca koji sam ja upoznao, jedan strašno obrazovan čovek koji je nama na tim časovima, tih godinu dana, neke strašno zanimljive priče pričao i korisne stvari rekao. I znate kako imate neke sjajne profesore, jedan u stvari pokušavate se setite šta ste od nekoga naučili. Ja od Žike Pavlovića se sećam nekih anegdota, ali on je toliko te svoje doživlje sa snimanja pričao zanimljivo, da se u njima krila cela, u stvari, filozofija i poetika rada na filmu. I u stvari, on kao jedan vrhunski pričač priče, književnik veliki, u stvari umeo od tih malih anegdota, kao u svojim dnevnicima, u stvari da govori o nečemu što je suština onoga čime se mi bavimo. Tako da, na mene jako puno uticao, a najlepšu imam, u stvari, najlepši doživlje sa njim imam. Ja sam se jako družio sa njegovim starim sinom, Vukom, pokojnim, nažalost. I često sam odlazio kod Žike kući. Međutim, Žika je na fakultetu prema svima nama imao ipak jednu distancu kao profesor i kao čovjek od velikog autoriteta. I kada sam pripremao svoj prvi film Apsolutni 100, ostalo mi je da položim ispit kod njega. I u stvari, onda mi je on rekao da mu ostavim scenariju na potirnici. I zvao me posle nedelju dana i rekao mi da dođem kod njega kući. Da ćemo ispit da držimo kod njega u stanu. On to nikad nije radio i to je bio onako neki poziv u neki njegov lični svet. Kako je to privilegija? Da, i sedeli smo u stvari u njegovoj toj radnoj sobi, pili kafu i pričali i tako dalje. I on me ništa nije pitao, bukvalno ništa, uzeo indeks, upisao mi je 10. I ja sam rekao, pa dobro, idem profesore, ne, kao sedi još malo da popričam. Mi smo malo pričali o književnosti, pričali smo o filmu. On me pitao nešto za moj film, kako ću da ga pravim, ali ne sad kao profesor koji te propituje, nego kao, eto, kao kolega u stvari. Ja sam izašao i u stvari nije mi bilo jasno šta se tu desilo i zašto on tako mene u stvari primio. I onda sam shvatio posle par dana da u stvari šta je on hteo. On je hteo da mi kaže svojim kolegi, da smo ravnopravni. I da sada ja idem putem kojim ide on. I da između nas više ne postoji u stvari nikakva distanca ili razlika, da mi sad se bavimo potpuno istom stvari, da smo kolege. I to je meni bila velika privilegija. Kad sam shvatio u stvari njegovu nameru, to je za mene bila velika privilegija, velika čast, da na taj način u stvari on nije hteo da me pita ništa, nego je samo hteo da mi kao prijatelji u stvari, kao kolegi popijemo kafu. Pa to je predivna priča. Još jednu lepu priču otkrili smo nedavno u pripremama za obeležavanje ovog našeg jubileja i kopajući po arhivi pronašli smo podatak između ostalog da je na festivalu Film Sutrašnjice koji se održavao u Leskovcu od početka 70-ih pa zaključno sa 80-im godinama i koji je okupljao u to vreme vrhunska filmska imena, uživaju su sedeli recimo Oskarov, Dušan Vukotić, kultni reditelj Dušan Makavej, Miša Radivojević u više navrata, a laureat je bio i to takođe u nekoliko navrata godinama uzastopno i dobio veliku nagradu Leskovca, tadašnji kino amatera, sada proslavljeni filmski snimatelj, direktor fotografije Radoslav Vladić. Ali ono što je interesantno, ovo će možda i za vas biti iznenađenje, na festivalu koji je održao 75. godine, specijalni gosti festivala bili su iz Zastava filma i prikazali su 6 svojih kratkih igranih filmova, među njima i Smrt paora Đurice.
reditelja, Predraga Golubovića i koscenariste. Pa evo, to je zaista bio je drugi film koji je režirao Radomir Bajo Šarnović, takođe vaš profesor. Pa evo, to je, pretpostavljam, iznenađenje za vas. Ali... Moj otac je godinama radio Zastava filmu, jedan od najboljih filmova koje je napravio tamo, kratkih filmova, je Smrt Paora Đurice, koji je on u stvari pisao scenariju sa našim čuvenim rediteljem Vlatkom Miljićem, a moj otac je to režirao. I to su ta četiri kratka filma njegova, Tišine, Smrt Paora Đurice, U predahu i Jozef Šulc, o nemačkom vojniku koji je odbio da strelja seljake u jednom šumadijskom selu. I to su ta četiri njegova jako zanimljiva i dobra filma koja su gotovo potpuno bez reči. Tako da, eto, drago mi je da je on bio deo nekog festivala koji je prethodio. I nama je drago i ponosni smo i na tu činjenicu da Leskovac ima filmsku tradiciju i pre ove koju mi sada stvarno i to tako značajno sa tako značajnim autorskim imenima kao što smo nabrojali. A sada bismo mogli da nastavimo priču gde smo stali 2016. posle filma Krugovi. Vi ste pripremali film Otac i kako je on nastao i kako ste doživjeli svetsku premijeru na Berlinalu, na kome očigledno postoje uzajamne ljubavi između vas i tamošnje publike i uopšte tog festivala. Pa jeste, ja sam ovde, bio sam u žiri u 2015. ili 16. I tada smo razgovarali, ja sam najavio i ispričao vama o čemu pravim film. I taj film je, kao i sve kod nas, nastao dosta dugo. Film je inspirisan istinitim događajima, ali sam ja od toga napravio jednu potpunu fikciju. Inspirisan je pričom čoveka iz okoline Kragujevca, Đorđa Joksimovića, koji je hodao peške od svog sela do Beograda, tražići pravdu, u stvari, za svoju porodicu i, u stvari, tražići da mu Centar za socijalni rad vrati decu. Međutim, ono što je zanimljivo, ja kad sam pročitao tu priču na nekom portalu, otišao sam se upoznao sa čovekom, on je bio već ispred ministarstva za rad, i prvo što mi je palo na pamet, pošto je film dramska, ali i likovna umetnost, je bila tada, ja bih volao da napravim neki film koji je neka srpska, balkanska verzija filma Paris, Texas, Wima Wendersa. Da ima nešto tako strašno vizualno, kinestetički, neki čovjek koji hoda kroz neki prostor. I druga stvar koja mi je pala na pamet, poželao sam da napravim film o čoveku koji donosi neku odluku intuitivno, koji u stvari kreće na put, ali ni sam ne zna zašto. Bez ikakve namere da manipuliše medijima, da pokuša od toga da napravi neki događaj iz koga će onda profitira, nego samo da mu krenu noge. To postoji jedna od knjiga koja me inspirisala za film je Haruki Murakami, o čemu govorimo kada pričamo o trčanju. Tako nekako se, nisam možda dobro parafrazirao. Ja vam govorio o tome u stvari da je suština trčanja maratona, on je maratonac. Ne znam da li znate, Murakami trči, čak i trči onaj maraton od 100 km, onaj višednevni, da u stvari je suština maratona onog trenutka kada se odvoje noge i glava, kada u stvari noge idu potpuno same. I kada je čovek mentalno na nekom drugom mestu, a noge samo idu u jednom smjeru. I u tome sam teo da napravim film, to mi je bilo jako zanimljivo, o nekom čoveku koji u stvari svet doživljava potpuno čulno i bez ikakve manipulacije i racionalizacije stvari donose neke odluke koje su nekako duboko iz unutrašnjosti njegovog bića. I tako spoj te dve stvari mi je bio zanimljiv i kad sam shvatio da imam te dve stvari, shvatio sam u stvari da imam film. I da su te dve stvari jedna dramska motivacija, s druge strane taj jedan vizualni aspekt, da tu film postoji. I onda sam polako počeo da gradim i ono što mi je bilo jako inspirativno jeste u stvari da nekako putujem po celoj Srbiji, da upoznajem svoju zemlju i da tog svog junaka stavim u te prostore
i da u stvari otkrivam sa njim tu našu lepu, zaista jako lepu zemlju, nažalost često zapuštenu, ovaj, i negde i uništene industrije i svega, ali zaista jednu lepu zemlju. Tako da eto, to su mi bili neki motivi i nekako sam želeo da napravim film o jednom čoveku koji se bori sam sa sobom. Ovaj, on se naravno bori protiv sistema i on se bori za neku svoju pravdu, ali u stvari taj, to hodanje i taj put je borba čoveka sa samim sobom. Znači, postavljanje sebi nekih ciljeva koje čovek mora sam da prevaziđe, jer je to upravo film o nekome ko uspe kroz to svoje putovanje da vrati dostojanstvo. I onog trenutka kada uspe da vrati dostojanstvo ovaj, i od čoveka koji je bio odbačen od društva, koji je bio nekako potpuno, kako da kažem, ponižen u ovom tranzicionom ili post-tranzicionom vremenu, on u stvari vraćajući dostojanstvo postaje neko ko može da se izbori za sve, pa i za to da vrati svoju decu. Ili kako je primetio jedan strani kritičan preplitanje socijalne realnosti i sudbine malog čoveka i poredio je naš film Otac sa ostvarenjima braća Verden i Franka Capri. Pa jeste, to je zanimljivo napravio. Sad sam imao premijeru filma u Nemačkoj, bio sam u nekih 5-6 gradova. I sad ovaj, oni se sve vreme referišu, na primjer, na Kena Loacha. Jer u filmu Otac vide taj politički angažman i političku angažovanost samog filma, što meni nije bilo primarno. Meni to nije bilo nešto što mi je bilo najvažnije. To se nekako podrazumeva u toj takvoj strukturi. Ili često spominju neorealizam, na primjer, Vittorio De Sica ili, što ste rekli, melodram Franka Capre. Ovaj, međutim, moja inspiracija je bio jugoslovenski crni talas, u stvari. Mene je inspiracija bio Živojin Pavlović. I to su u filmu vidi. Najviše Živojin Pavlović. A i naravno po malim Makavejevi, Žilnik i Saša Petrović. Ali pre svega Živojin Pavlović. I ovaj film je u stvari najviše posvećen njegovom stvaralaštvu. Od zasede preko Kad bude mrtav i beo. To je ta vrsta junaka. Goran Bogdan, to je Nikola u filmu, jeste neka vrsta hajde, možda bliže Ivici Vidoviću zasebno, u stvari, jednom nevinom čoveku koji nekako istražuje, u stvari, da li je ta revolucija i da li je ta pravda koju je revolucija donela, da li je ispravna pravda i da li je to zaista tako. Ovaj, i sa druge strane, Jimmy Barka koji je jedan antiheroj, ovaj, jedan buntovnik. Tako da, ja sam se u stvari referisao najviše na jugoslovenski ovaj, crni talas i to mi je bilo zanimljivo. Jer šta mi je bilo zanimljivo, vi ste sada spomenuli kako to je važno da postoje neka tradicija kulture, kako u stvari nije slučajno da u gradu gde je već postojao tako jedan interesantan festival koji je, koliko se sećam, promovisao neki eksperimentalni film, amaterski, znači neki novi glas u stvari. Radislav Vladić je bio jedan od najvećih autora amaterskog eksperimentalnog filma. Ovaj, kako u stvari nije slučajno da se tu pojavio festival kao što je ovaj, Life. I onda sam ja razmišljao, mi u svojim filmovima moramo da se oslonimo na neku tradiciju. A naša najveća tradicija koju imamo je jugoslovenski crni talas. Ovaj, sa druge strane, kada pogledate, na primjer, rumunske filmove koji su sada dominantni već zadnjih 20 godina u Evropi, pogledajte njima, skoro svim tim filmovima, nekako osnovno zrno dramsko apsurd. A odakle dolazi taj apsurd? Pa iz njihove književnosti dramske, u stvari, od UNESCO. Znači, i oni su se u svojim filmovima naslonili na nešto što je njihova tradicija. I samo tako postoji, ovaj, čini mi se, neka šansa za umetnost. I umetnost kao i sve drugo, kao i društvo, kao i bilo šta, razvoj, bilo koji, on mora da ima neki kontinuitet. I mi živimo u zemlji, nažalost, u kojoj svaka nova vlast kad dođe, pa čak i manje od toga, seče i kaže ovo sve pre nas nije valjalo, sad samo to što mi radimo, to ne valja. A u stvari je suština jednog normalnog društva kontinuitet. Da svako sledeći izvuče i dobro i loše iz onoga što je bilo pre njega i da u stvari da nastavi. Tako da sam ja tu negde pokušavao da nađem gde mi je težište, jedno sam shvatio da je to
jugoslovenski crni talas. I, na primjer, jako je zanimljivo što je vaš ovogodišnji dobitnik Grand Prix-a, Ivan Ikić, on isto svoje kompletno poetsko, filozofsko, filmsko uporište ima u jugoslovenskom crnom talasu. I lepo je što govorite tako s pijetetom o našim rediteljima crnog talasa i volite da govorite o tome šta ste naučili i od reditelja i od glumaca. Pa šta ste od pomenutih ponaosob, možete li nešto da izdvojite, naučili i kako su uticali na vaše stvaralaštvo? Pa, ja sam imao tu sreću da sam se sa nekim od njih družio, oni su svi stariji od mene dosta bili, ali puno sam vremena provodio sa Dušanom Makavejevim i to mi je bilo veliko iskustvo. Makavejev je bio jedan užasno lucidan čovjek i jedan, kako da kažem, jedan duh koji je neukrotiv bio. Ili što bi Stefan Arsenijević rekao, najmlađi reditelj od svih nas. Jer je on u stvari do kraja života bio mlađi od svih nas, duhom. On je stvarno bio neko koji je bio strašno vitalan mentalno i koji je stalno bio pun nekih ludih, blesavih, drugačijih ideja i koji je nekako se stalno trudio da u stvari da bude duhovit, da provocira, da u stvari intrigira, da iznenađuje. Eto, ako bi tražili jednu reč koja objedinjuje njegove filmove, to je iznenađenje. I kao i svi autori crnog talasa, od Žike do Žilnika, u stvari, oni su svi tragali za slobodom. I to je centralna tema svih tih njihovih filmova. A time su se bavili na potpuno različite načine. Znači, Žilnik kroz jednu artističku provokaciju koja pliva između dokumentarnog i igranog. Kod Makavejeva je to, kako da kažem, na ivici, u stvari, između filma i neke konceptualne umetnosti. Dok je kod Žike Pavlovića to nešto bilo što je blisko književnosti, u stvari, koje je njemu bilo blisko. Tako da su oni svi bili strašno različiti. A ja sam, kažem, imao sreću da ih upoznam. Sa Makom sam se družio i pomalo sa Žilnikom. I to je sve za mene velika stvar bila. Evo, pre dve godine ili tri, Žilnik imao ogromnu retrospektivu u Parizu, u Buru. To je bio veliki događaj. Ja sam slučajno bio tamo, sam završavao film Mix u Parizu i mnogo je bilo lepo biti neko koji je iz Srbije. Jer je to ceo taj Bobur je bio oblepljen njegovim slikama i plakatima njegovih filmova. I nekako sam ja osetio da pripadam nekoj kulturi koja zavređuje neku pažnju. Eto. A to je zaista zahvaljujući njima. I tako da, eto. I naravno, mala anegdota, i Ognjen Sviličić i ovi moji drugovi iz Zagreba koji studiraju tamo i predaju sada na ADU, uvijek ih užasno nervira kad im kažem da mi je predavao Žika Pavlović. Oni nisu imali takvu ličnost. Da mi je predavao Gordan Mihić. Oni prosto nisu imali takve profesore. I oni su jako na to ljubomorni. I da smo se mi družili sa Makom, da smo puno vremena provodili i slušali njegove priče. Mak je pričao samo anegdote, znači njegova su sva praktična predavanja i sve što je govorio uvek bilo u obliku tih nekih doživljaja, događaja života. Takođe, pomenuli ste i glumce sa kojima volite jako da radite i uživate u tom procesu i u čitajućim probama koje naravno nisu popularno nalik pozorišnim, već su deo našeg postupka. Kad govorimo o glumcima, bilo bi lepo da nam kažete od kojih glumaca ste učili, sa kojima ste posebno voleli da radite. Između ostalih, znamo da je jedan od vaših omiljenih glumaca bio svakako Nebojša Glogovac, koji nas je prerano napustio. I interesantno je da je ovo uloga, glavna uloga koju je odigrao Goran Bogdan, bila namenjena njemu. A Goran Bogdan se zaista viteški zahvalio i posvetio nagradu Glogovcu na festu kada je ovo stvarenje otvorilo taj festival. Pa da, ja sam, kad je rad s glumcima u pitanju, ja sam tu najviše naučio dvojice ljudi. Najviše sam naučio od Goranu Markovića. On je bio moj profesor, predavao mi na prvoj godini. I od njega sam zaista najviše naučio. On je, reditelji jugoslovenskog crnog talasa, nisu se oni mnogo bavili glumcima. Oni su, drugi postupak su imali. Prosto, oni su film doživljavali kao jedno sredstvo borbe.
kao sredstvo jedne ideološke, poetske, političke borbe. I njima su glumci često bili neki modeli, u stvari, koji se kreću u svijetu. Tek su reditelji češke škole, takozvane, Goran Marko i Srđan Karanović, oni su imali jedan drugi pristup, Hičkokovski pristup, i oni su se ozbiljno bavili glumcima. I Goran Marković je predavao na fakultetu predmet koji se zvao gluma na filmu. I ja sam od njega najviše, u stvari, naučio, jer je on prvi kod nas uveo tu jednu vrlo preciznu metodologiju šta znači gluma na filmu, šta to predstavlja, kako se to radi i koja pravila postoje, ako pravila umetnosti uopšte postoje, neka postoje. Tako da sam od njega najviše naučio, a kasnije sam najviše naučio od Bogdana Diklića. Bogdan Diklić je igrao u mom prvom filmu, Absolutik 100, i to je u stvari meni bilo prvo, kako da kažem, prvo veliko iskustvo. Eto, ja sam paket aranžman radio još kao student i to je nešto drugo. I onda u stvari sve što si me slušao od Gorana, je mene ponovo mi spominjao Bogdan i pomogao mi je da razumem u stvari, Goran Marković je to pričao iz pozicije reditelja, jako je on glumačko dete, pa sad njegova isto vizura dosta glumačka. Ali prvi put mi je Bogdan Diklić pomogao da ja razumem kako glumci razmišljaju i šta oni u stvari traže od reditelja. I koji je odnos glumac i reditelj, šta je njima treba da ponudim, a šta ne treba da im ponudim. Tako. Tako da mi on strašno puno pomogao i mi smo jako puno pričali i radili. On je jako sistematičan bio vam i gost. Da. I naučio me još neke stvari, da sve što naučite u školi, ovdje ima i mlađih ljudi. Glavna stvar kad izađete sa fakultete, da to sve poništite. Da to sve zaboravite. Mislim, ne da zaboravite, da se ne sjećate, nego da radite sve suprotno u stvari. I da kroz to suprotno pronađete neki svoj identitet, svoj umetnički identitet. To je suština. Da se nekako otrgnete od tih stega, jer škola je škola, pa makar bila je umetnička škola, bio fakultet dramskih umetnosti. Tamo moraju da vas uče, ja sada predajem, moramo da učimo nekim principima, pravilima, nekim postupcima itd. E sada, na kraju tog fakulteta, u stvari, vi morate to da sve pocepate i da napravite svoje pravila. Jer samo vaša pravila funkcioniš u okvirima vašeg sveta i vaše poetike i onoga što hoćete da kažete. I tu mi je Diklić pomogao. Mi su nas stalno učili, sad glumac ovde je reper, znate, treba da stane tu da bi bio oštar, da bi kadar bio pravilan. Meni Diklić rekao, ma jok, nema veze, aj staću bez veze, ovako, kako god. Pa nek tvoj snimatelj malo se snađe, mislim, šta sad. I meni je to strašno pomoglo. Strašno mi je pomoglo i strašno mi je pomoglo da se oslobodim i da razumem u stvari koliko su krhka ta biće glumci i koliko u stvari, kako da kažem, svaka banalnost, svaka nepreciznost, svaka uopštenost u nečemu što im reditelj govori, ih zaista vređa i zaista u stvari ih onemogućava da naprave nešto što treba da naprave. Tako da sam eto, od njih dvojice najviše naučio, posle naravno Nebojša Glogovac je bio nekako ključan čovjek u mom razvijenju umetničkom i mi smo radili dva filma zajedno koje su, i te dve uloge su meni bile njegove jako značajne i mi smo tu probali razne stvari. Naprimer sad, kao anegdota, mi smo na krugovima, ja sam primenio jedan stari trik u stvari, dao sam Nebojši scenariju i rekao sam mu da izabere da igra što god hoće. A ja sam znao da će on izabere ovo što izabere, mislim, znao sam. Jer sam znao da ulogu koju igra Leon Lučan da neće ni zabere, jer je to igrao 100 puta. Znao sam da uloga lekara, čoveka koji sve vreme ćuti, trpi, sve u sebi drži, da će to za njega, velikog pametnog glumca, da bude izazov. I on je naravno to izabrao i onda smo mi napravili, pošto ko se seća filma, on stalno ćuti, stalno se nešto njemu dešava i on stalno negde trpi tu stvari, traumu, i dalje živi traumu toga što se desilo njemu, odnosno njegovom prijatelju. I onda smo se mi dogovorili da to dok ćuti, da u stvari, znate, glumci jako vole, teško mi da ćutu u kadru, teško mi da ne radi ništa, jer misle da to nije gluma, nije tačno.
I onda rade razne pokrete, uzimaju čašu, češkaju uvo, ne znam, prekrštaju noge, nešto rade. Da bi imali privid da sada ono što se kaže da ne vise u kadru, nego da nešto rade. I ja to ne volim, mislim da to nije prirodno. I mislim da to je možda i prirodno, mi u životu sve to radimo i počešamo se i uradimo ovo i uradimo. Ali na filmu je pažnja toliko usmerena na platno, na to lice glumca. Tako da sve što u stvari nam odluči pažnju od toga nas izbacuje iz emocije, iz praćenja priče. I onda smo se dogovorili, ne više ja da u stvari on dok ćuti, da on sve vreme u glavi vrti neki film. I da vrti neke slike. A da ja ne sem da znam koji film on vrti i da samo reagujem na ono što vidim i da mu kažem, znaš šta, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, a ne sme da mi kaže koje su slike, jer onda ja utičem na film koji on vrti, a to nije dobro. Moram sam da ima svoj neki tok unutrašnji, a da ja samo reagujem na ono što vidim, eto. I onda smo se mnogo dobro zabavljali, baš smo se zabavljali, bilo nam ja jako lepo i bilo strašno uzbudljivo. To su retki glumci, mislim, on je do sada, verovatno, jedini glumac sa kojim sam radio, sa kojim sam imao tu potpunu slobodu. Okej, mi smo bili vrlo bliski, mi nismo bili prijatelji koji se viđaju svaki dan, ali je intenzitet naših svih susreta bio jako velik. Jer smo, u stvari, radeći ta dva filma, nekako morali, da bi napravili dobro, mi smo morali potpuno jedan drugome da se, kako da kažem, otkrijemo. I mi smo zaista poznavali, ja sam njega jako dobro poznavao i on mene. I to je neko ogoljavanje koji je deo tog procesa, u kome, u stvari, taj čovjek postane tebi blizak. Kao što sad ja sam na Ocu zaista, koji je strašno naporan film sa Goranom, ne može to da se desi tako. Ne može da se desi, a da mi ne postanemo zaista bliski. Tako da, eto, to sam sa Glogijem imao i Glogij je bio zaista nevjerovatan glumac. I glumac koji je mogao sve. I mogao svašta. I verovatno najbolji glumac sa kojim sam radio. Mada sam radio i sa Berčekom, koji je veliki glumac i Mikim Manojlovićem. Ali po mom nekom unutrašnjem doživljaju sveta, Nebojša je bio najkompleksniji, najinteresantniji, najluđi, najistiniti, u stvari, glumac koji se radi. Predivan glumac, lepo što smo ga se setili večeras i to je bilo neizbežno. Kad je reč o Goranu Bogdanu, on je doživeo kao i film, ostalo mi i vi kao autori, ovacije na Berlinalu, na toj premijeri, aplauz je trajao duže 10 minuta, je li tako? Kako ste vi to doživjeli, kako je to izgledalo? Pa jeste, to je bilo, zaista je bio veliki uspeh i ta premijera je bila sjajna i kritike i nagrada koju smo, to je ta nagrada publike u tom programu Panorama je glavna nagrada, u stvari najvažnija nagrada. I meni je drago bilo posebno zbog Gorana, Goran je bio jako uzbuđen jer je on imao pre oca jednu sjajnu karijeru, ali malo više fokusirano na televiziju, na serije. I mislim da je za njega otac bio strašan izazov, jedan, kako da kažem, i psihički, i fizički, baš izazovan projekat, u stvari, gde on nekako, osim što je morao da smrša 20 kg... Kao Deniro. Kao Deniro, da. Osim što je morao tu fizičku transformaciju da doživi, mislim da je celo to putovanje kroz taj film za njega bilo jako iscrpljujuće psihički. I to je težak film bio, kažem. On je dosta i hodao, i fizički težak, i emocionalno težak, i zaista komplikovan. I veliki napor, on je zaista, to je jako retko recimo za naše glumce, ja volim naše glumce, da mi ne smetite pogrešno. Ali da imaju tu posvećenost, da mu ti kažeš, vidi, za dva meseca treba da se smršaš 15 kila, onda još 5 kila tokom snimanja. To malo ko kod nas bi pristao na to. To je jedno veliko odricanje. A nekako je to žrtvovanje i odricanje, čini mi se, duboko utkano u samu priču filmu. I Goran koji je jako obrazovan, Goran je jedan ekstremno obrazovan čovjek,
ne znam da li znate, on je završio ekonomiju, u stvari makroekonomiju, i zaposlio se u Ministarstvu finansije Hrvatske i radio tamo jedan dan i dao otkaz. I rešio se bavio glumom. Pravi vas. Da. I jedan obrazovan čovjek koji strašno puno knjiga je pročito. I on je to shvatio da je to u stvari važno, da je to odjednom postaje isto. Da to njegovo mršavljenje i taj fizički napor, da postaje deo, kako da kažem, filozofije tog lika, a samim tim i filozofije tog, i poetike tog filma. I u stvari, ja sam njemu rekao, i on je to odmah razumeo, ja sam mu rekao, vidi, ti moraš da se mršaš tako, da u stvari tebi kao Goranu Bogdanu, da se ne osjećaš prijatno u svom telu, da prosto kao da nije tvoje telo, kao da si obukao neku tuđu kožu. I to je tako i bilo. I ta vrsta neprijatnosti meni treba. Ta vrsta nelagodnosti koju ti svakim korakom osjećaš, to meni treba za taj film. I on je to razumeo. I zbog njega mi je bilo jako drago jer je cel taj put njegov zaista bio prepun izazova i nije mu bilo lako. I ta premijera je stvarno bila i kao i premijera na festu. Za njega važno, jer ipak su glumci tu nekako, kako da kažem. Izloženiji. Najizloženiji i u stvari i za zvižduke, i za aplauze, i za pogrebe, i za pohvale, i za sve, ipak su oni ti koji stoje. Ispred kamere. Ispred svega toga. Da. A kako je bilo u Puli gde ste osvojili Velika brata Pule i dobili nagradu publike i prvi put u istoriji tog značajnog festivala dobili čistu peticu, odnosno prosečnu ocenu pet od te publike? Ja nisam bio, nažalost, tamo jer je to bilo vreme korone, pa mi nismo mogli da idemo. I žao mi zbog toga, ali je bio Goran tamo. To mi je drago. Pa jeste, to je veliki uspeh. Mi smo prvi film u istoriji, koliko 64 godine festivala, koji je nagradu publike dobio 5-0. Znači, tamo se gleda glasa od 1 do 5 i znači svi koji su bili u areni, a bilo je, ne znam, kažu nešto, 1000 ljudi, svi su dali ocenu 5. Ne, tako da, možda zbog korone 1000 ljudi. Da, zbog korone mene nije bilo više. Da, da. Svi su dali ocenu 5, tako da, mi smo bili, tako, jako srećni zbog toga. Goran posebno, mislim da je njemu to bilo jako važno, jer ipak ta pobjeda, što se kaže, pobjeda na domaćem terenu za njega je bila jako važna. Jer su i njega malo osporavali u Hrvatskoj i nekako mu prebacivali da glumi u sapunicama i da glumi u serijama, bez obzira što igra u Fargu i što je to bio veliki uspeh, ali nekako nije bio prisutan dovoljno u pozorištu, nisu ga smatrali dovoljno dramski priznatim glumcem i ovaj film je upravo to. Upravo to njega dokazao kao, baš kao dramski glumac. Predivno. Takođe je u filmu igra Nato Šargin, Boris Isaković, sjajna ekipa. Sarađivali ste sa njima i ranije sa Isakovićem. Boris je jedini glumac koji igrao moja sva četiri filma. Ponekad baš malo ulogu, ali uvek je bio tu. I Boris je jedan fascinantan glumac, jedan nevjerovatan glumac. I meni je zanimljivo, on kad igra apsolutnih 100 igra tog inspektora, koji nije velika uloga, ali jako važna uloga. To je čovjek koji na kraju stvari koji predstavlja zakon i pravdu i tako dalje, koji u stvari na kraju sazna i otkrije i shvati da je Vuk u filmu Saše Gordića ubio, ali nekako pređe preko. Ta je u stvari uloga nije bila velika, ali jako značajna za film. I meni je bilo fascinantno sa Borisom, on je tada bio velika pozorišna zvezda. Nije mnogo igrao na filmu, to mu je jedna od prvih uloga. Kako je u stvari glumac, kao i Jasna Đuričić, koji su nekako na filmu se razvijali postepeno. Znači, jako postepeno i nekako pametno i polako i brižljivo gradili te svoje karijere. Razvijali se. Jednostavno su iz godine u godinu bili sve bolje. I potpuno je fantastično kakav je danas, na primjer, Boris Isaković glumac. I on nekako, kada ga vidite, ja sam to shvatio kada sam gledao onaj film Muškarci ne plaču, gde u stvari sad oko njega u kadru su neki veliki glumci, Leo Lučev, Emir Hadžihafizbegović,
Ali, on kad uđe u kadar, on je kao Marlon Brando, sva pažnja je na njemu, jednostavno. I on je zaista jedan zanimljiv primjer kako neko sa 45, 50, 55 godina, u stvari odjednom, kako da kažem, se potpuno otvori. I zaista postane, uvek je bio sjajan glumac, ali mislim da je sada on, kako da kažem, možda najbolji ili najzreliji, najkompleksniji glumac na ovim prostorima. A igrao i sa Emma Thompson. Igrao i zasluženo mu se u stvari, znate kako to je vrlo često, posebno u tim nekim velikim tržištima. Nijedan uspjeh baš nije tako slučajan, tako da nije slučajno što njega sada zovu da igra u tim nekim američkim i engleskim filmovima. Očigledno je to zbog toga što, a tamo svi sjajni glume, to je njihova ta britanska škola glume, znate i sami izvanredno. Tako da, to je dokaz u stvari da je on zaista veliki glumac. Dakle, predivno iskustvo sa glumcima, a kakvo vam je pedagoško iskustvo? Pa ja volim da predajem i to je onako, zanimljivo je, zanimljivo je što je jedna živa, prilično živa stvar. I puno zavisi od, barem za mene, puno zavisi u stvari od tih ljudi, to je te dece koje mi predajem u stvari. Čini mi se da koliko oni traže, ja im dajem više u stvari, odnosno što su radoznali i što više žele da čuju nekog mog iskustva i znanja, to sam u stvari ja mnogo više motivisan da to radim. Sa druge strane, to je jedan zaista dvosmerni proces. Ja mislim da koliko oni nauče od mene, toliko ja naučim i od njih, možda više. Jer seća se sebe sa fakulteta, u stvari. Ti pohvataš nešto od profesora, međutim, tu je najvažnije druženje između njih samih, u stvari, ta neka razmena energije koju oni imaju, jer oni najviše vremena provode međusobno, u razgovoru, o filmovima, ili umetnosti uopšte. I u stvari, tu su profesori strašno važni samo zbog jedne stvari, odnosno dve stvari. Jedna stvar je da im pomognu oko formiranja ukusa, u stvari, da ih usmeravaju u dobrom pravcu. Naša obaveza je da im puštamo dobre filmove, da im nekako pomažemo da taj svoj filmski, umetnički ukus što bolje profiliš. To je jedna stvar. A druga stvar i najvažnija stvar u pedagogiji, makar kad je u pitanju umetnost, jeste da u stvari da im mi pomognemo da oni počnu da pričaju svoje priče. Da im pomognemo da otvore tu neku svoju kutiju i da počnu da prave svoje filmove koji su autentični i koji su samo njihovi. Koji su samo neki njihov pogled na svet, koji je takav kakav jeste. I mislim da je to suština, u stvari, ovoga čime se bavimo, da je to daleko najvažnija stvar. Da li neko zna da režira bolje ili slabije, ili je to vizualno briljantno ili manje briljantno, to na kraju krajeva nije važno. Tako. Ono što je važno je da mi za nekog umetničkog dela i za filma, ja sam govorim o filmu, a isto i sa književnošću, isto i sa ovoj slikarstvom, da mi vidimo nekog čoveka, neku osobu koja ima šta da kaže o tom svetu i to što govori o tom svetu je nekako jedinstveno, drugačije i unikatno. I to je suština svega. I ja pokušam moje studente da usmeravam u tom pravcu. Da nekako, ono što se kaže, da zarone u svoje biće, da vide šta ih muči, šta ih boli, jer ja smatram da je nekako bavljenje umetnošću je onako da gurneš prst tamo gde najviše boli. Pa šta se desi, pa šta bude, eto, prosto. Tako da, eto, to pokušavam da prenesem studentima, da nikako ne oponašaju, da nikako se ne trude da budu kao drugi, da nikako ne pokušavaju da, u stvari, recikliraju stvari, nego da budu svoji. Naravno, uticaj filmski, umetnički, ovakvi, onakvi, jesu deo umetnosti. Ima puno autora koji u stvari su reciklirajući tuđe utice napravili sopstvenu poetiku. Eto, na primjer, Quentin Tarantino, on je pravi primjer toga. Ali je to opet stvaranje jednog potpuno jedinstvenog
originalnog, unikatnog sveta koji u stvari jeste, na primer, Quentin Tarantino. Tako da, eto, to su dve stvari u kojima, ja mislim da mi kao profesori možemo da im pomognemo. Treća stvar u kojoj možemo da im pomognemo jeste, ja se to jako trudim, da u stvari, da im rasplamsam strah iz preobraženosti. Da u stvari, da pokušam da ih motivišem da svaki dan gledaju jedan, dva, tri filma, da čitaju neke knjige, da u stvari, da su ludi za tim. I nekako, pošto oni misli 21, 22, 23 godine, ja im stalno govorim, pa šta drugo, mislim, treba da radite, da gledate filmove ili da gledate filmove i vodite ljubav, da ne znam šta treće da radite u životu, sa 22, 23 godine. Nemaju druge obaveze, nemaju ništa drugo, šta? Šta bi drugo trebalo, što ih interesuje, osim te bez toga? Koje filmove puštate? Da li je Kišlovski najveći vaš omiljeni reditelj? Pa Kišlovski jeste moj omiljeni reditelj, ali ja se trudim, puštam razne, vrlo različite reditelje. Posebno što ja gledam sa njima, pa ne volim da gledam što sam gledao pet puta, meni dosadno. Onda ja puštam što nisam gledao 100 godina, na primjer. Sad sam im puštao Cass, koja je on Kena Loacha. Nešto što mi je meni zanimljivo, i strašno je zanimljivo, na primjer, to sa tim filmovima, naprimjer, nešto što sam gledao pre mnogo godina i što sam imao utisak da je uzbudljivo i snažno, je uzbudljivo i snažno i posle 30 godina. I taj osjećaj koji sam tad, ne znam, ponao iz zgrade kinoteke, iz bioskopa, je isti i sad. Tako da trudim se da nekako, da im puštam različite autore i da u stvari, da kroz te projekcije, kad im prikazujem neke filmove, da ih motivišem da gledaju nešto što nisu gledali. Takođe, jako se trudim da ih motivišem da čitaju i da se interesuju za neke druge umetnosti. Za slikarstvo, naravno, slikarstvo je jako blisko filmu, ali, na primjer, arhitektura je strašno bliska filmu. Kod mene u filmovima je to jako vidljivo i mene arhitektura uvek interesovala. Da se zanimaju za to, jer, kako da kažem, to su prostori su strašno važan segment onoga čime će oni u životu da se bave. Znači, to gde smeštaju svoje junake i njihove dramske situacije, to je užasno važno. Tako da, eto, pokušam da ih nekako motivišem da imaju raznolika interesovanja. Ima li među tim mladim studentima nekog ko obećava da će biti na tragu onih vrhunskih svetskih dometa kakve su imali kultni reditelji koje ste pominjali? Znate kako ima vrlo zanimljivih, nikad ne znate u kom pravcu će neko se razvija, to je zaista teško da se pretpostavi. Dosta lako se vidi kad je neko zaista darovit. Da li će on taj svoj dar da razvija, to ne znam. S druge strane, dar bez obrazovanja ne ide, jednostavno. Odnosno, dar bez obrazovanja, ozbiljnog obrazovanja, ima jednu tačku, odnosno jednu lestvicu koja ne može se preskoči. Znači, mora uporedno da ide. Evo, na primer, ja sam bio, tek sam počeo da radim na fakultetu kao asistent i student je bio Ivan Ikić. Bio sam čak volonter neki, student demonstrator, kako se to zove. I fascinantno, Ikić je bio jako darovit student. Ali fascinantno koliko se on razvijao kao jedan obrazovan čovjek, jedan vrhunski intelektualac. I kako bez toga u stvari nema bavljenja umetnošću. Kako u stvari je nemoguće. Kako bez te jedne širine obrazovanja, interesovanja i radoznalosti, u stvari nema velikih, nema velikih nomada. Tako da ima mnogo zanimljivih mladih ljudi. Kako će da se razvijaju, ne znam. Neki su izrazito daroviti, tako da verujem da u stvari da će da se probiju kroz šumu svih prepreka koje postoje ovde, a nije samo ovde, nigde nije lako doći do prvog filma. Zaista, to sad, mi stalno pričamo, nam je najteže, nije baš to tako. Mnogo je teže mladom reditelju u Americi da dođe do filma na godinu. Teže u Nemačkoj da dođe do filma. Posle je drugačije, kada neko napravi ime i svoju poziciju u nekoj velikoj sredini, posle je lakše. Tako da, eto, ima zanimljivih mladih ljudi, samo polako. I mislim da ne treba da žuri, treba korak po
korak da grade neku svoju karijeru i da u stvari pametno kratke filmove rade, da u stvari se bave raznim stvarima, da imaju različite interesovanja, pa tek onda dođe na drugi. Pa to su dobre prognoze za našu kinematografiju i sasvim na kraju pitala bih vas, možete li da nam otkrijete delimično, makar, čime se sada bavite i kakav film pripremate? Pa to je žan, ne mogu da vam otkrijem. Ne zato što neću da otkrivam, nego što ja nisam baš siguran šta ću da radim, u kom pravcu će to da ide. U svakom slučaju bih hteo da radim nešto drugačije nego što sam radio do sada i nekako pokušavam sebi da pronađem kroz novo i drugačije i sveže neki novi izazov. I u stvari mi je otac pomogao jer sam se u ocu malo oslobodio i malo sam bio hrabriji, čini mi se. autorski, rediteljski ili u nekim prethodnim filmovima i nekako bi sad sledio taj trak. Eto, tako da, to je to nekako. Mislim da sam ovo sa glumcima savladao i da to znam da radim. Možda bih se sada bavio nekom manje narativnom formom, nekim, tako da kažem, slobodnijom narativnom formom. Želimo vam puno uspeha u svemu u čemu se latite i nadamo se da ćemo vaše sledeće ostvarenje vidjeti na našem live uskoro. Hvala vam, meni je zadovoljstvo da budem ovde, a svakako sledeći film, ako bude dobar i ako umetnički direktor bude htio da mi izabere za program, meni će biti zadovoljstvo da dođem. Po svemu sutra će bit će dobro. I očekujemo se nestrpljenjem. Hvala vam, bilo je zadovoljstvo što ste bili večera sa nama. Hvala vam na razgovoru. Bez obrazloženja, ja ne znam koji su stvarni razlozi za to, nije ni važno. Međutim, ono što je bitno za sve nas koji se bavimo ovim poslom, bez obrazloženja su odbijeni i nije ništa bilo što je bilo protiv procedure, u stvari. Znači, procedura je bila ispravna. Znači, to je bila volja upravnog odbora, to je predsednice upravnog odbora. Ja ne znam, ali pošto nikada nije bilo nikakvog obrazloženja, postoji sumnja, ne kod mene, nego kod svih nas koji se bavimo tim poslom, da iza toga stoji neka zabrana slobode izražavanja. Ja ne mogu da tvrdim to 100%, ali nekako deluje da je tako. Žao mi što to desilo, ne samo zato što su tad njih trojica veliki autori i zaslužuju da snime film, neki od njih jako dugo nisu, kao Marković i Žilnik, nego zato što to sad unosi jednu vrlo lošu, kako da kažem, atmosferu i sliku
o našoj profesiji i počinje se po tabloidima, razvlači i priča i tako dalje. I to je nekako, kako da vam kažem, odjednom jedna loša slika o filmskoj umetnosti u medijima. I to je jako loše bez veze. I mislim da taj filmski centar je naša kuća i mi se zaista borimo da tamo sve bude, kako da kažem, transparentno i što pravičnije, naravno. Uvijek će neko da se ljuti, to je normalna stvar. Ovo to što je komisija stručna podržala. Jeste, u kojoj su bila dva dekana, dva fakulteta, a posebno sam ja osetljiv i dao sam veliku podršku, u stvari, Goranu Markoviću. Ja sad ne ulazim u te, kako da kažem, tabloidne prepucavanja, međutim, postoji jedan nivo, kako bih rekao, komunikacije i razgovora koji mislim da bi trebalo da postoji. I zaista sad ta jedna hajka koja se dešava Goranu Markoviću je nešto što mislim da ne pripada svemu ovome što radimo. I meni jako žao zbog toga. Uopšte ne ulazim u razloge zašto je do toga došlo, ali nekako, pre svega ovo što sam rekao, meni je žao što odjednom nešto što bi mi trebali da rešavamo u instituciji, u zgradi Filmskog centra Srbije, odjednom iz nekog razloga ode u neke tabloide i odjednom neki običan svet koji to čita kaže ko su bravi ljudi, šta oni rade, o čemu se ovde rade. Tako da je to nekako, kako da kažem, vulgarizovanje svega što radimo i meni je zbog toga žao. Jer smo svi mi koji se bavimo filmom toliko ulažemo energije da u stvari da ta cela stvar nekako ima smisla i da ima, da je respektabilna. Nažalost, vrlo često se to lako sve rastavlja. Tako da, eto, ali imamo podršku sa svih strana i evo mi sutra idemo kod ministarke kulture koja vrlo ima razumevanja i želi da podrži umetnike. Tako da, nadamo se da će to da se reši, jer čini mi se da je bez veze. Svedan, mogu li da vas pitam, ja sam dosta radio pitanje za PES magazin, možda sam vam nešto postavio. Nešto sam bio kao statista na filmu Gledamo u Srbiji i znam da to mogu tako, mislim, koliko je dugometražno, da kažem, koliko je negdje bila potrebno da Ivan Bogdan, koliko je trajalo u stvari snimanje samog filma u danima? Pa jeste, ovako, pa pazi, mi smo, na primjer, dva meseca imali probe svaki dan. I dva meseca smo svaki dan po 4-5 sati sedeli ovako za stolom i razgovarali, pričali. Za to vreme on ima tu rigoroznu dijetu, ništa nije smio da jede, bukvalno. Nije smio kap alkohola da popije. I imao je neke strašno teške treninge, bukvalno mukotrpne treninge. I onda je samo snimanje trajalo dva meseca, 8 nedelja, sa nekim pauzama i malo više. Tu je Igor, producent, možda i 10 sve zajedno, bila je pauza. Tako da to je, eto, znači, ja mislim za njega nekih intenzivnih je 4-5 meseci, što je dosta. To je jako, jako iscrpljujuće, posebno za ovu vrstu uloge. I znate kako je to na filmu dosta teško, kada glumac ima svaki nastup. Znači, Goran nije imao ni jedan... U svakom kadru. U svakom kadru imao je samo jedan dan prvi, kad je ona scena sa Nadom, Šargin, i posle toga je svaki nastup. Tako da je to jako iscrpljujuće, jer je pitanje ne samo fizičkog napora, nego je pitanje koncentracije. Užasne koncentracije, jer glumac u stvari, kako da kažem, sad tu je ekipa, tu je nas 50, međutim, onog trenutka kada uđe u kadar, on mora da ima takvu koncentraciju da apstrahuje i zaboravi sve nas ono, u stvari. I da ima samo fokus, to je partner, kamera i ono što treba da radi. Najčešće u kojem planu. Najčešće. Ako imate još neko pitanje, ja... Ako nemate, hvala vam najljepše i dođite nam ponovno u kulturni centar. Hvala vam.